I dobrodošli u novu epizodu! Gdje je mali Marko spavo? Čuo zvono i na vratima mu se stvorilo... Brate, mili... Tako je, ponovo sam dobio ovaj paket, tako da ću vratiti unboxing ovog čuda. To je paket od Destiny 2. Koji je poslao Activision, ako se ja navaram. Tare, hvala vam puno, baš to cijenim. Ali ako želite vidjeti još ovih tu unboxinga i ovakvih gluposti, slobodno stavite like, pretplatite se još, a sada... ali sada... Ja mislim možda čak i ovo jedan od najskupljih paketa koje sam ja ikad dobio. Tako da će ovo to biti nevjerojatno, a možda čak i da malo spustim da se bolje vidi, jer će biti ništa. Je to bolje sad? Nisam ništa spustio, tako? Krećemo sa unboxingom. Ne znam šta je to bilo, ali trenutno mi soba izgleda preloše iz razloga što sam apsolutno sve maknuo sa stola, prebacio na krevet... Mi monitor pao, možda mogu ovak tiš svjetlo približiti. Mogu, wow. Još se možda bolje vidi. Evo ga, super. Sve okej, okay, sve dobro, to je zbog paketa i njegove težine. Okej, okay, sad krećemo više s unboxingom, pošto je ovo postalo malo prenaporno. Okej, okay, znači, imamo... Kao što većina vas zna, ja nemam pojma otvarat kutije i unboxat stvari, pošto ovo tu nije kanal za unboxing, ali polako se pretvara, pošto mi ljudi svi šalju. Mili, pusti mi paket, izvadi ga van. Daj mi paket. Okej, okay, to ide dole. Ovo tu je kutija. Ko bi rekao? Znači, kutija samo po sebi izgleda full ko kutija. Ali, nas više zanima šta se nalazi unutra. Tako da ja ću ovak napravit. Jer ja ovo još nisam otvorio. Ovo imam već jedno dva tjedna kod sebe i dosar onak... Samo želim otvoriti, ali nisam mogao, tako da idemo sad ovo otvoriti i navzdar neće ništa ispast, okej? Okay? Please, kamera, Mercedes, opa, ooo, oh. Unboxing! Čekaj, stani malo! Pa ovo je predivno! Naravno, šalim se, već tu imamo dosta brutalnih stvari, pasti ovo! Wow! Ok, jesam ja to otvorio to je dobar smjer, okej, okay, dobro, čekaj. Vidite vi ovo, znači imamo tri kutije unutar kutije, tako da je ovo kutijaception. Čekaj, znači imamo jednu kutiju, okej, okay, ajmo ovo ćemo, wow, oh my god, ovdje još ima stvari, je. Čekaj, ajmo prvo početi od skroz dole, oh my god, ovo je torba, dobio sam torbu. Ovdje tu piše kak se sastavlja, ili ne, nije kak se sastavlja, već kak se nosi ova torba. Ja točno znam kak se to nosi. Moram priznat, ovo je pre brutalno, pre lijepo izgleda. Tak da, ne znam, čak imam i feeling da bi ovo i nosio. Ja inače volim full da je sve gamerski. Tu stane i laptop isto i sve. Ma ovo je super, još sam dobio tu 1000 eura. Šalim se, nisam imao baš te sreće. Ali iskreno, svaki put kad kupiš novčanik ili nešto, uvijek moraš povjeriti da li ima još para unutra. Okej, okay, torba je fenomenalna. Da, još sam zaboravio. Uz ovo tu dobivate i par kodova što se tiče Destiny 2, tak da ako ste već sad na PlayStationu, pripremite se zašto ću stavit kodove. Evo ga. Jel ste upisali? To vam je kod za Destiny 2. Evo još jedan! Jeste upisali ovaj kod? To vam je isto kod za Destiny 2. Sad ne znam koliko ih imam, ali možda imam i treći. Ak nemam, on ću napisati nešto čudo. Bam! Evo i treći. Ak nešto piše, to je isto za Destiny 2. Ak pišu brojke, ali ne, okej. Bok. Znači, Activision nam daje toliko stvari da je ovo tu nevjerojatno i hvala puno. Znači, hvala vam na svim igrama što nam dajete, što možemo... svi zajedno igrati te se stari. I sada imamo ovaj dio. Okej, okay, taj dio me čak i možda i najviše zanima. Zašto ne znam točno šta je. Ali izgleda fora. Šta je ovo tu? Prvo, ovo izgleda kao knjiga. Okej, okay, je li izgleda kao knjiga? Izgleda kao knjiga. Ali unutra je... knjiga. Znaš šta je sad najgore? Što još uvijek nisam prešao Destiny 2. I ne znam, hoće biti još na kanalu. A možda ću ga sigurno onak preći u svoje vrijeme. Ali ovdje tu, koliko ja vidim, je... cijeli lore ovog Destinija. Znači ima jako puno. Da, ima, ovdje tu su svi ovi karakteri, njihova priča i takve stvari, što je fenomenalno. Meni se to, ja inače obožavam art style unutar igre. I kad dobijaš ovak još te notebookiće gdje vidiš sve te slike i to, to mi je fenomenalno. Ovo ja mislim poster, ako se ja ne varam, poster za, ili možda nije poster. Možda je poster, okej. Okay. Imamo par kartonića sa ovim slikicama. Pretpostavljam da su ovo razglednice. Ali nekak mi je čudno da bi neko postao razglednice. Oh my god, ovo mi se čak i sviđa. Okej, okay, imamo onda ovo tu. Što se mijenja svaki put kad pomakneš. Ne znam je se mijenja na više. O, mijenja se na više, pazi ovo.
god, ovo je prekula. Onda imamo, pretpostavljam ovo, naljepnice ili nešto, to je nevezano. I onda imamo ovo tu. E sada, pošto ja nisam odigrao i ne znam točno lore, ovo tu su... Ne znam, nemam pojma šta je ovo tu dole. Možda su to simboli za... Ne znam za šta su zapravo simboli. Simboli jesu, ali za šta, ne znam. Okej, znači sad smo to prošli. Sada još imamo dve stvari, znači imamo ovo nešto metalno i ovo tu isto metalno. Sada me zanima, šta je ovo tu? Taran. Pretpostavljam da je ovdje tu unutra trebao biti disk, ali ga nema. Ali, pretpostavljam da ako vi to kupite ili nešto da ćete dobiti disk, jer meni su poslali paket koji nema diska. Dobro, ipak je besplatan paket pa ne mogu tražiti više. Ali uglavnom dobili smo znači i igru u ovome i onda imamo ovo neko čudo. Šta je ovo? USB. Nešto solarno nešto, šta? Čekaj da vidimo šta je ovo. Sviđa mi se pakiranje ovog. Ali me zanima šta je. Okej. Okay. Dobro. Imamo ovo tu neko čudo. Koje ne znam kak se točno... Znači ovo je, pretpostavljam, sat. Ajmo probat to. Ajmo probat vidjeti jel ovo funkcionira. Di mi je USB? Znači ovo tu su solar panels. I onda... Pretpostavljam da se negdje digitalno treba prikazat sat ili nešto. Čekaj. Ajmo mi pročitat instrukcije. Oh my god, ovo tu nije... What? Ja sam mislio da je ovo sat, ovo nije sat, ovo je doslovno solarni charger za mobitela. Ti mene zezaš, znači ja sebi mogu chargat mobitel s ovim čudom bilo gdje, samo trebam kao ovak flipat te solarne panele. Znači ovo i onda ovo tu ovdje, bam, i sad ja hvatam ovak sunce. Oj. I tak si chargam mobitel, pretpostavljam, u stvari šta je ovo? Oh. Možda da ne gledam u to. Gledat ću ovo svjetla. Bam. Okej. Okay. I znači, ja ne znam. Fakat ne znam. Ovo je solar USB. Ovo ćemo na diffusion. Ja mi možda daje neki oblik ili nešto. Ne kužem, čekaj. Ovo izvuči. Oh my god, moš izvuć. Čekaj. Ovo je survival kit. Ovo je preko, znači ovo to mogu koristiti da si charge mobitel ili tak neke stvari. Čekaj se da uključim ovo tu. Ovo mi je flashlight, ovdje tu. Ovo je, okej, okay, ovo je sad fenomenalno. Još tu onda imamo par stvari za preživljavanje. Ovo je, oh my god, ako ja, ovo je neko jelo. To je nastavio, lumina, ma daj momte, šta ovdje piše, šta je to, je to njam njam? Čekaj, ajmo sam provjeriti šta je onda u ovom trećem. Okej, onda sad imamo i u trećem isto nešto. Što ne mre mi zvuč, ali evo ga. Okej, okay. Znači imamo to sad isto. Ja se nadam da se ovo vidi, čekaj, možda da pomaknem sve ovo. Čekaj, dobili smo. Okej, okay, znači imamo ovo. Znači ovo je kao taj survival, znači imamo koni u vojsci. Oni, ne znam, zaboravio sam kak se zove. Znači imamo solarni USB punjač koji može imati flashlight isto na sebi. To nije baš nešto jak, tako ne znam koliko će pomoći, ali gledaj. Ako se ikad negdje nalazim gdje je mrak, ovo će pomoći. I onda imamo i ovo tu isto što je, ne znam šta. Šta je ovo? Ha, neće. Možda na kutiji piše. Čekaj, sad ćemo vidjeti. Znači, dobili smo ovo, dobili smo i igru isto koje nema. Ovo tu je Cable Military Pawns. Okej. Okay. Znači, dobili smo i ovaj Frontier Bag, dobili smo i ovaj Cellular Panel USB, ba. Nismo dobili expansion i nismo dobili ovo tu. Tako da, neko tu mene vara! Ali ovo je definitivno hrana koju, gle, budimo realni, moram otvoriti. Okej, Twica kaže da to nije hrana, nego smo dobili onaj military uže, koje je super i full jako. Tako da smo dobili ovo, šta je onda ovo 3? Ja sam se zbilja ponadao da je ovo hrana, ali izgleda ništa od toga. Možda je ovo hrana, ne... Ne, nije, već ako mi ikad bude hladno, onda se mogu zamotati u ovo. I onda mi više nikad neće biti hladno, zašto je ovo tu zadržava toplinu ili tak nešto. Wow. Okej. Okay. Uglavnom, tu ćemo stat. Joj, koliko sad buke radim negdje, ali okej. Okay. Uglavnom,
Hvala puno Activisionu što mi je poslao ovo tu sve. Čekaj, radi previše buke. Hvala puno Activisionu što mi je sve ovo tu poslao. Ovo tu izgleda fenomenalno. Ovo ću definitivno čak i koristit. A za ove ostale stvari, ne znam. Ovako ne izlaze van. Dakle, nije baš da mi treba. Ali! Gdje je igra? Neko tu nekog laže. Al dobro, uglavnom, možda to čak i nije bio dio ovog Collector's Edition ili tak nešto. Tada neću dirati. Ali ovo tu je bilo i besplatno. Uglavnom, hvala puno Activision što je poslao ovaj tu paket. Fenomenalan je. Prezahvalan sam na ovome. I još ste dobili i besplatne igre za sve one koji imaju Playke 4. Tako da, hvala vam puno što ste pogledali obzoru. Nazare sila. Ako je, slobodno stavite like. Ako želite vidjeti još unboxinga, ostavite like, recite dole u komentarima. I to bi bilo to. Sad ja moram sve ovo tu pospremit. Tako da uživajte mi i pa vidimo se. Čekaj, stanimo. Ima jako čudan miris.